Ne znam, jedna seksualnost. ti privatno psuješ. Pa mislim, svi mi psujemo, to nam je u krvi. E, ovaj, baš zato što je to u krvi, onda pisac ne može da bude finije od svojih čitalaca. Znaš, ja pišem onako kao što govorim, kao što govorimo svi mi. Jer mislim da je licemer, znaš, da ti kažeš kurec, pička i to, ali, znaš, ne sme da piše to u knjizi, knjiga mora biti fina, mora da bude, znaš, ne znam zašto. Knjiga mora da, ne sme bude fina, ne sme bude ništa, knjiga mora da komunicira sa svojim čitaocem. Znači, ne treba ni preterivati, ima pretencioznih psovača, to je isto može biti patetično. Znači, knjiga, proza ne sme biti patetična. Znači, sve što je u službi depatetizacije je dobro. Ne treba ni preterivati, ima onih, znaš, pošalje mi neko nekad neki tekst i onda čitam i onda, znaš, vidim nekog malog Vidojkovića, nekoga ko pokušava da imitira ono što sam napisao ja ili ono kako je pisao Bukovski ili, ne znam, Begbede ili nešto što je negde pročitao i sad kreće on u svoju akciju. I ti vidiš, znaš, nemoj da psuješ više nego što psuješ u prirodi. Znači, to je isto pravilo koga treba se pridržavaju pisci psovači. Ja psujem u knjigama tamo oko koga psujem i privatno, psujem dosta. To je, mislim da su psovke duhovite. Evo vidiš, ja nisam ni opsovao, tebi je smešno. Dakle, psovka ume da bude duhovita, ona je deo duha ovog naroda i koreni se psovanja u Srba mogu naći u dobu koju smo proveli po Turcima. Znači, Turčinu je bilo dozvoljeno te psuje, da ti jebe majku ono kad god te vidi, a tebi nije dozvoljeno ništa. I kako smo se ratosiljali Turka, odjedno smo propsovali, a pošto je od tad prošlo samo vek i po, znači, normalno je da i dalje ovaj psujemo kao kočijaši. Jedan od razloga možda, ali psovka ume dosta emocija da iskaže. Ima naroda koji su fini, koji manje psuju, na primjer Nemci, ima naroda koji jebu kjevu, to su Mađari, mi Mađari su, koliko sam čuo, ne znam taj jezik, ali čujem da imaju stvarno raznovrsno psovanje, ali nismo mi ni mi daleko. Dešalo mi se u Bugarskoj, viš, Bugari su malo tljakavi za psovanje, psuju i oni, ali, znaš, kad sam bio na Playboy konferencijama, kad god sam se sa kolegama Bugarima nalazio, prvo što čuješ, e, psuj malo. I onda ti kažeš, jebem li vam materu, pičku da vam jebem, glupi Bugari, znaš, i ah, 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 svi se smeju. Tako da, nikada se u životu nisam prilagođavao ničemu i nikome, osim kada profesija od to mene, znači kada profesija traži to od mene, srećom pisanje knjiga ne traži, da ne psuje, ne traži ništa. Pisanje knjiga od tebe ne traži ništa. Samo da završiš knjigu koju si počeo. Čak nekad ni to, imam nekoliko započetih, a nezavršenih knjiga. Tako da, ovaj, eto, to je što se tiče vulgarnosti, ja ih volim, zabavne su mi kada se lepo plasiraju. A naročito kada treba da pošalješ jasnu poruku nekome ko te ugnjetava, pa onda ja često opletem i po režimu i tako, znaš, ne biram reči, pošto oni ne biraju sredstva kojima će nas gaziti, tako što bi ja birao reči kad su reči moje jedino sredstvo kojim njih gazim.